Ovo je moje novo lice. Skinula sam plaštove koje sam godinama nosila s velikim teretom. Sada sam živa i slobodna. Govorila si mi, svi su govorili. Sada nije ni bitno. Potekle su one reči koje su stajale na jeziku. Dodirnula sam oblake, ispila istinu. Moje ruke su čiste. Misliš da je vatra u tebi topla. Ne zavaravaj sebe i druge. Iako se buniš, ja sam odlučila. Tvoje reči me ne dotiču. U blatu ćeš završiti sama. Niko te neće razumeti. Govoriš mi da prekrijem lice hiljadama boja, da zaustavim disanje i povučem se pred mirom u svom telu. I dušu. Ja to neću. Tvoja duša ne pripada tebi. Moja duša pripada meni, prirodi i vetru, kiši. Sve zajedno čini jedno besprekorno jedinstvo i saglasje. Zaboravi da sam nekad bila gluva na svoje oči. Kada ne slušaš svoje biće, svoj iskonski glas, drugi ti deluju kao muzika. Tek posle 1001. tona pokvari se ploča, a tebi ostaje samo mrak i tišina. Tišina koja te nauči. Ne postoji tišina, ne postoji muzika. Tvoje reči odjekuju me. Thank you.
Prava muzika je samo onda kada postoji harmonija, kada se uspostavi balans između kapi vode i lista, između prstiju i dodira, želje i pogleda. Tvoj pogled ne treba da odaje tajne. Tvoj glas treba da bude jedan gomor. Saglasan sam, pokoran. Želim da dišem, putujem do trenutka kada sam prvi uzdah načinila i njime potvrdila svemiru svoj dolazak, jedan i neponovljiv, plač kao pesma radosti i miran otkucaj srca u harmoniji bezuslovne ljubavi. Da, muzika postojanja, sloboda disanja. Ja pred sobom stojim ponosno.